разпечатки, и он там идешь, и тamo kad su pijate su to, ne? I imala sin, znaš. Ne koja si žena, imala sin. To je od majke, znaš. Jeli majka kaže, vidi kaže, jel pada kiša mi kaže. Majka, go mrzo. Ne, pa i tu go malo se tako je, ne? Interesantno mi kaže. Vidi kaže majke, pada kiša. Ajde kaže, da radiš, hoće sa mnom da radiš. Ne, kaže, ako radim, kaže, 100% umreći. A tu, znaš, mi kažemo, interesantno. Абе имаат нафака морето име тука. Да, па тоа работа, значи да нема да море. Нема да ради.